U cilju promocije svetskog prvenstva u rukometu za žene 2013 i okupljanju reprezentacije pred početak priprema u Vrnjačkoj Banji, u ponedeljak 18. novembra organizovano je predstavljanje srpskih rukometašica u ambijentu tržnog centra Delta City, a uz podršku prijatelja iz Sportine. Podršku srpskim rukometašicama pružile su kolege, sportisti i mnoge poznate ličnosti iz javnog života. Krenuli smo danas sa testiranjima, par devojaka imalo danas testiranje, neki sutra pre podne, neki u sredu, neki u četvrtak i u petak. Praktično sve devojke će biti od petka uveče u kompletnom sastavu Vrnjačke Banje. Svesni smo da je pred nama događaj naše karijera i svesni smo kakav je to teret i pritisak, s druge strane kako nam se zadovoljstvo pruži privilegija što igramo u našoj Srbiji, u zemlji jednostavno gde očekujemo podršku koja će nam pomoći da ostvarimo istorijski uspeh. Meni je proletela stvarno godina od prošlog evropskog i otprilike znamo šta nas čeka, tako da to je dobar i pozitivan korak. Sve ovo lepo što i ovom prilikom zahvalila bi se Sportini što nas ispratila ovako lepom događaju, ali mi ipak je da čekamo kad ćemo biti u sportskom i da se koncentrišemo na ono najbitnije, jer bez dobre koncentracije i fokusa na treninge ne možemo ništa da uradimo veliko, a svi znamo šta, to je medalja. Veliko nam je zadovoljstvo što se večeras u Sportini, u lokalu Sportine, organizovala ova večerašnja manifestacija, na neki drugi način da promovišemo naše rukometašice u jednom drugom svetu. Nas je Savez pozvao i predložili smo da na jedan vrlo neobičan način napravimo večeras ovaj događaj putem konferenciju za medije gde je dosta veliki odziv bio.